od Black Ops 3-a. Imaš iskustvo sa Black Opsom? Ne sa Black Opsa, ali ovak inače sam igrao. Igra zombie mods, igra sam prije. Nisi? A dobro znam. Pa onda šta govorim? Znači svake runde dolazi sve više, gađi samo headshotove, zato što sada želimo skupiti što više novaca. Dogovoreno. Može? Je. Okej, ja imam biloče da svi umriti opet. Može. Nemoj umrijeti, molim te. A po ovaj tu budu Da, zašto bi bio W oko hoda s njim? Sad ga treba naći. Evo tu su. Kako mi ga već. Nećeš nimat prilike da skočiš. Kako sam A super. Gle upao je u ovu baču. Svirio. Brzo, uzmi. Ne, iza tebe. O ne. Vjerujem tebe sad. Sad ono, ne da sad znaš, nek si već doktorirao u tome što si umro. Sad sam barem nešto skužio. Da, okej. Znači, sad će biti kuto. Ja ti sad puštam onda da ti komentiraš, pošto ti već youtuber, to poznat kroz cijelu regiju, šta znam, sigurno. Ekvadora tamo. Idemo ubiti ovaj zombije tako da dobijemo više poinca i kad dobijemo poince idemo da kupimo sačmu i da ih deremo kroz pod. Biće lijep pod od krvi crvene boje ko red carpet. To, bravo. 830. Odmah hodi kupi, da. Koliko ono je? Za F, da. Samo trebaš na cilje. Bravo. Yes, to je to. Time has Bam. come for you Yes. to die. To ti auto govori. Što ti? Na. Sad pazi, sve su jači, kuši. Ne! Pobjegli su. Ovo ženska, ja nisam ništa napravila, ne bi ništa. Kako se čini igrat na ovome? Malo mi je čudno. Čudno, sam se navikla na sve, ali baš je super, da. sviđa mi se. Imaš možda reći što za kraj? Evo, pozdrav za Andriju Troskog, za Benedikta. Da, pozdrav. Za sve ostale moje prijatelje iz škole, koji borazimo. Da, imam. Aha, dobro. I ako ste uživali u ovoj epizodi, stavite like, sub, komentar, share i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!